ne postoji koji žičan instrument ne mogu ili neću da odradim. Hoću, uvek imam volju, uvek nađem neko vreme da jednostavno to me zanima. Volim jednostavno. To je radio moj stric, pa moj brat, pa ja. I sad ja prenosim kod unuke. E, to sam htjela da vas pitam. Imate li kome da prenesete zanate? Da li se deca interesuju? Imam. Interesuje se moja unuka, što je najviše volim na svetu. Silvija. Ne mogu da se krijem suze. Pa naravno, to je emotivno i lepo je da je tako i da ima ko da uči od vas i da se kasnije time bavi. Recite mi, da li se isplati ovaj posao? Pa, jel može od ovog posla recimo da se ne, živi? Ne može. To samo radite neki instrument, jedan, dva, tri, eventualno pet u godinu dana, s ljubavljom, ništa više. Odradite ga da bi... Ali, mnogo je lepo da se radi. I čovjek malo te ne smiri živce dok radi. Znači, smiruje me i kad se s babu posvađam, bilo šta, ja uzmem, radim i smirim se. Ali volim da radim. Jednostavno ne mogu da sedim džabe. Ali ovo bi mogao da bude dodatan izvor prihoda pored, recimo, nekog može, primarnog to je, posla. To je minimalac. To je minimalac. Svirka da, inače popravka instrumenta ne. Ne, i zato se teško hvatam nekome da uradim, da odradim, mada mogu da napravim mnogo bolje nego što izlazi iz fabrike. Jer tu ima neke finese, ima neke majstorske tajne koje se kriju, koje upotrebljavam. Evo, recimo, ovamo imam jednu tajnu, a ne sve dajem odav. A tajna je ovde kod mene. Da. A, jel umete da napravite jedan takav instrument? Pa imam napravljen, već jedan sam poklonio moje unuci Silvije. Gore imam napravljen jedan. Ovamo imam u sobu što ja sviram sa njim napravljen. Još jedan u sobu sinu što sam dao kontrabas. Imam ih dosta.